Dobroveče i dobrodošli na tribinu iz knjižne radionice. Kao i uvek na ovakvim tribinama čitamo iz neobljivnih rukopisa, a sa vama će večeras razgovarati i svojih neobljivnih rukopisa čitati Kajoko Yamasaki. Kajoko je na putu, evo stići će pa ćemo krenuti bez nje, ali u svakom slučaju stiže, koji će čitati iz zbirke pesama Vodeni cvetovi, Igor Marović, koji će čitati priču iz zbirke priča Beograđanke, i Aleksandar Ilić, koji će čitati iz romana PR. Pa evo, ja bih sada zamolio Igora da krene. Dobro večer. Hvala vam što ste se skupili u kolikom tolkom broju i ja ću čitati iz... Inače sam član ovde, pa i to ime vas pozdravljam, Srpskog književnog društva, i čitat ću priču Igrica iz knjige koja je još uvek u rukopisu Beograđanke, koja bi trebala da izađe u Laguni u junu ove godine. Pisana je priča jednim specifičnim jezikom koji nije inače jezik moje proze, ali za tu knjigu je svojstveno da se govori iz ženskog ugla i svaka junakinja ima neki različiti govor. Ovo je znači neki govor vezan za mlađi uzrast. Jelena, Lidija, Suzana i ja smo išli u 8. B u osnovnoj školi Jovan Ristić i živjela u bloku Bele Bartoka preko puta okretnice 95. i 96. Sve to u centru 3, jedan od 6 centara Borče. Jeca i ja smo od rođenja živjela u istom ulazu. Govorile su nam da ličimo, jer obe smo bile svetosmeđe. Glavna razlika je što je ona nosila naočare. Dok je ona imala mnogo više bubuljica po licu, meni su se videle samo jedna ili dve. Jeca i ja smo prve od nas četiri počele da igramo Farmville. Tu igricu su igrali milioni ljudi, ali Jecu, Lidiju, Suzanu i mene je zanimalo samo koja je od nas i na kom nivou. Jelena je dogurala do 13. nivoa Farmvilla, a ja do 12. Već smo brale nekoliko voćki i imale po jedno lipovo drvo. Bila bi mnogo bolja od djece da mi Keva nije branila da palim kompjuter kad tata nije kući. Kad sam se pravila luda, ipak ga uključila, pretećim glasom je terala da ga ugasim. A kad ga uključim, nisam samo igrala Farmville, ložila sam se i na druge igrice, Super Craig Box, Far Cry 3 i Torture, koje sam igrala sama. Skoro jednako sam se ložila i na gledanje spotova Beyoncé na YouTube-u, pornića i turskih serija. Lidija je u to vreme bila tek na 10. nivou Farmvilla, ali vredno je učila i pomagala Jeci i meni oko domaći kad god smo je to tražile. Suzanu su roditelji puštali da ide u igraonicu samo jednom nedeljno, pa je od nas bila najgora gejmerka. Ali bila je najviša i najzrelija kao mačka. Bila je godinu dana starija jer je pala 7. Tipovi su se baš primali na njene velike siste i divno okruglo crno dupe. Zbog Suzane smo mogli da gledamo kako se frajeri Rom lome oko cura ne samo u turskim serijama, nego i oko nas. Jednom je na košarkaškom terenu pored škole došlo do tuče između nekog našeg osmaka i lika koji je išao u drugi srednji i kom se ona sviđala. Drugi put je Suzana od starijeg tipa koji je na nju nasrnuo na terenu za basket odbranio naš drug Zoki Žiropađa. Glasno smo navijale za njega i propisno išibao matorca. Zoran nam se svima sviđao jer je bio mnogo visok pa je izgledao stariji, a i super je znao kompjuter i često visio u igraonici. Za nas je bio nedostižan u Farmvillu. Taj se na nekom 35. nivou i svojoj ogromnoj farmi luksuzirao, uzgajao preko 20 vrsta stabala, putovao na 5 tuđih farmi, imao biblioteku i nikad manje od 400 soma kojina. Tih dana je Suzani najstariji brat Perhan Kojić negde maznuo Pentium 4. Mislio je da će nekom da ga proda za 500 evra. Kad je skapirao da ne može da ga uvali ni za 30 jevreja, poklonio ga je Suzani za rođendan. Jeca i ja smo zamolile Zokija da je skocka kompjuter. Tako će ona moći da uvežba Farmville i igra bolje, pa da nam bude zanimljivije. Od Perhana je dobila kompjuter, a od Zokija modem. Wireless je mogla da krade od nekog komšija. Ali u početku nije mnogo napredovala u igrici. Morala je da čuva dve mlađe sestre, Zoricu i Jennifer. A i Lidija joj je podvaljivala. Iako je njoj Suzana slala normalne giftove, ova je njoj davala neke koje joj nisu trebali. Recimo, gradi si u mlekaru i falio je dva eksera, a Lidija joj pošalje cigle.
ipak je nekako počela da je stiže. Zato je jednom u igraonici pred svima nama Žiropađa zezao Lidiju. Jece i ja smo kulirale, a Lili se kao smejala, ali je pizdala u sebi. Došao je dan kad je Suzana dobacila do 15. nivoa. Mi smo se sekirale sve dok nije okačila rezultat na svoj profil na Fejsu. Tako je proširila priču i na druga odeljenja Ivan Borča. Sandra San Nedeljković iz 8. C na njenom timelineu napisala: Kraljice, kratce ima skomp i nego Lili i Jeca i Miona, a najbolje igra od svih njih. Irena Balan iz 8. A odmah ispod je postovala: Kako bi tek igrala da ne moraš da se baviš sestrama? Peca Kredić iz Drvno iz Dorčeva, koji je išao u razred s jednim Suzaninim bratom, a od nje dobio korpu, napisao je: Kako bi tek igrala da nisi ciganka? I u školi su počeli da nas zezaju. Kao pobeđuje nas Suzana, koja uvijek ima bar 3-4 keca. Neki su čutali i samo se smejali i podgurkivali kad vide Jelenu ili Lidiju ili mene. Ili sve tri. Lidija nam je rekla da je stvarno sramota da se obična ciganka hvali što nas pobeđuje. Jece i ja smo se čudile jer je Lili bila samo malo belja od Suzane. Ovako više ne može, rekla nam je Lidija. Danas mi se nasmejala u facu. To stvarno više ne može, brate, složila se Jelena. Moramo da je odvedemo negde da je prevaspitamo. Ja ne znam kako ću više od sramote u školu, rekla je Lidija. Bilo bi to super, ali gde, pitala je Jeca. Brate, nemamo štek. Ima moj ćale prazan poslovni prostor blizu škole, slegnuo sam ramenima. Znači, Miona, imaš štek. Super, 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 oduševila se Lidija. Idemo, Jeco. Da, brate, rekla je Jelena, ali je zvučala kao da joj nije do toga. Mazaš ključ od ćaleta, Miona, objasnila mi je Lidija. I vodimo Suzanu posle škole u poslovni prostor. Ja znam šta dalje. Tata je držao taj ključ s ključevima od podruma na jednom ekseru koji je rđao na zidu u predsoblju. Kad sam sutra krenula u školu, stavila sam ključ u džep. Roditelji su bili na poslu, iako ćale nije morao. Neka fabrika koju sam uvek zaboravljala ime poslala ga na višemesečni odmor. Ipak je tamo često išao s nadom da će ga pozvati da opet počne da radi za punu platu. Sutra su Jeca i Lidija rekle Suzani da sam maznula ključ poslovnog prostora. U njemu se kao uskoro otvara igraonica sa već setovanim kompjuterima. Rekli su joj da je moj ćale rešio da pokrene biznis. Njegovi kompjuteri su toliko jaki da ne baguju dok igraš Farmville, pa mnogo bolje i brže popraviš rezultat. Suzana je rekla da posle škole mora da čuva Zoku i Jenny. Lidija joj je rekla da ne možemo propustiti da je na super novim i jakim kompjuterima prestignemo u Farmville. Suzana će za koji sat opet biti poslednja od nas četiri, iako je sat prva. I još je Lidija lagala da u poslovnom prostoru mog ćaleta ima igara koje u celoj Borči niko nije video. Kao sve su naj, ništa fejk, takih nema ni na Fejsu, ni na čitavom netu. Kad me Suzana na odmeru pitala je li tačno ono što je Lidija pričao o igraonici mog ćaleta, iskulirano sam klimnula glavom. Suzana je mnogo više volala video igrice nego što ih igrala, pa je kod starije sestre preko mobilnog iznuvala da ova umjesto nje to posle podne čuva Zoku i Jerry. Posle časova smo otišli u lokal mog tata. U ulici Bratstva i Jedinstva, tamo je bila ta neomalterisana rupa, u staroj kući s još jednim poslovnim prostorom. Ta je iznajmljen kladionici koja je zatvorena. Ćale je ogromnu sobu u Bratstva i Jedinstva dobio pre 10 godina od investitora kao zamenu za garsonjeru u Medaku. Jeftino je kupio u sivoj fazi, ali zgrada nikad nije dovršena. Upalila sam svetlo. U poslovnom prostoru nije bilo ničeg sem sijalice koja je visela s plafona i ogromnih komada kartona koji su prekrivali ceo pod i sva stakla. Šta je bre ovo? Okrenula mi se Suzana kad je Lidija zaključala. Nije gledala mene nego Jecu, ali ova je spustila glavu. Ja sam Suzanu gledala pravo u oči. Lidija iz sve snage počela da je čupa za kosu. Suzana se otimala, pa je ličilo da će pobeći. U toj borbi joj se svukao Mantilić. Jecu, baci je dole, direktnula je Lidija. Jelena je digla prepunu tašnu i brutalno zveknula Suzanu po glavi. Sem Suzanine glave, pukla i kopča tašne iz koje su se po betonu razletile sveske, rezač za olovke i pravoslavni katehizi za osme. Suzana je ležala i nemo plakala, mada je joj se iz usta čuo nekakav veter. Sela sam na pod da bolje vidim šta se dešava. Bilo mi je hladno i obrlila sam noge. Još je išao februar i pod je bio ledan. Šta sam vam uradila? Pitala je zabezeknuto Suzana. Prvo smo te naučile da igraš, objasnila je Lidija. Onda si svoju figuricu na Farmvillu napravila da bude plavuša. Počela si da se hvališ kako igraš bolje od nas i da teraš druge da nas zezaju. Dok je govorila, dahtala je kao da prima batine, a ne kao da ih daje. Nisam, ciknula je Suzana i probala da ustane.
Zaboravila si ko te naučio da igraš. Lidija je pitala i gurnula je natrag nogom na pod. Plus što nismo iskoristila jednu veliku prednost. Ti si zaboravila da si obična ciganka samo zato što to nama nije smetalo. Pomozi mi Miona, vikala je Suzana. Ja sam i dalje sedela i mirno gledala šta se dešava. A da nisi koristila neke trikove, brate, pitala je Jelena kad se Suzana malo smirila. Pa, besplatni pokloni, mislila sam. I prodaje poklona. Prekinula je jeca i Suzana je klimnula glavom. Ma to je bez veze. Na tu foru ne bude toliko bodova, brate. Jedan drug. Instaliram i Farmville bonus kolektor i Farmville bonus super FV. Brate, znala sam, rekla je Jelena. Ona i Lidija počela su da bulje jedna u drugu. Možda nisu popizdale na Suzanu, nego što se i same nisu setile tih bonus trikova. Lidija je prišla Suzani i 3-4 puta je šutnula po butinama. Vidi šta se, viknula i šutnula, bum, dešava, bum, kad varaš u Farmvillu, bum. Suzana se zgrčila i najstrašnije tresla, ne znam da li od bola ili hladnoća, a možda je bilo i jedno i drugo. Što je i ti ne pridodaš mi ona, pitala me jeca. Ja bi više volila da slikam, rekla sam i iz džepa izvadila mobilni. Super ideja, rekla je Lidija. Suzana se nekako digla i uhvatila za kvaku. Zamalo da uključa vrata, ali Lidija je zgrabila za kosu i bacila na pod. Jeco, brzo je sedi na grudi, viša si, ciknula je Lidija i ova je pokušala. Tebi smeje čorava, šta ti je bubuljičava? Histerično je vikala Suzana na jecu. Kao da je na Suzanim butinama bilo dosadno, ova je pucala šamare da se zabavi. Šta je, a? Šta je? Bez veze je govorila. Lidija je akciju gledala pažljivo i u dobrom raspoloženju. Možda zato što je videla kako se od djecinih pokreta Suzanina košulja gužva i miče, klekla i počela da je otkopčava. Ova je digla ruke, ali ih jela naščepala. Kad sam to videla, ustala sam i počela da mobilnim lovim trenutak kad će Suzana da bude gola. Pusti me, pusti, kukala je Suzana dok joj je Lidija raskopčavala košulju. Izvuci joj ostatak košulje, jecu, naredila je i ova je poslušala, a Suzana se ritala da izbaci sa sebe. Kakve si si imala ciganka? Ogromne, a tvrde ko kamen. Htela sam nešto da ti pitam, Lili. Rekla sam dok sam čekala da Lidija skloni ruke sa Suzanim iz grudi, pa da se one skroz razgolite, a ja napravim super fotku. Htela sam da se na fotkama vide samo Suzanini telo i lice, ništa Lidine i jecine ruke. Pa ni Suzanine ruke. Dok se ona trudila da pokrije grudi, jeca je bez problema sklonila njene ruke. Što zoveš Suzanu ciganka? Pitala sam Lidiju i okinula fotku. Mislim, valjda si i ti. Lidija se okrenula i pogledala me od glave do pete. Ako nisi znala mi ona, ciganke žive u porodici od 10 članova, ljutito mi je rekla. Pola od njih su obični lopovi. Ja sam vrlo dobra učenica, imam samo po jednog brata i sestru, kupam se svaki dan, Keva i Ćalim imaju stalan posao i u našu kuću puštaju samo belce. Zato ja mogu da budem isključivo Romkinja. Koliko sam videla, iako se ciganka opirala, Romkinja ju skinula. Sad snimaj, viknula je Lidija. Slike bi ispale ekstra da Suzana nije pravila face. Mogla sam lepo da snimim njene grudi i picu plus parče butina, ali ne i lice. Ne pravi grimase, naredila je Lidija. Suzana je gledala iznad sebe. Da se nije možda nadala da će da vidi nebo. Ako jeste, mogla je samo da se ubedači što umjesto neba vidi neravni plafon poslovnog prostora koji već godinama ne može ni da se izda. Koja je ova adresa? Pitala me Lidija zadihano i odgovorila sam joj. Okrenula je neki broj na svom mobilnom. Gde si? Ej, tu sam s jecom, Mionom i Siu. Super se zezamo. Bilo bi ekstra da nam se pridružiš. Kad je izdiktirala adresu i završila razgovor, Lidija mi je rekla. Dolazi nam jedan drugar. Imaće šta da slikaš, Miona. Ali prvo otključaj kad dođe. Jeca je makla ruku sa Suzanih usta da aplaudira. Ova je to iskoristila da počne da viče i plače. Jelena je joj rekla da se smiri. Lidija je odvalila šamar Suzani i rekla da će joj ako nastavi da zapomaže izvaditi oko. Tek to je malo smirilo Suzanu, mada i dalje cvokotala od zime. Jeca je pitala Lidiju kog drugara je zvala. Surprise, rekla je ova i počela da se Suzane slači duboke patike. Do tad je zaboravljala da ih skine, pa su ona i Lidija Suzanu drndale obuvenu. Kad sam otključala Zoki u žiropađi, mislila sam da će da pocepa Siju. To bi bilo super uzbudljivo. Ovlažila sam se čim sam zaključala poslovni prostor. Umalo da se pred svima protrljam. To je prva polovina. Hvala Igore. Kajoko. Ja se prvo izvinjavam što sam zakasnila. Čitaću iz rukopisa
zbirke, zove se Vodeni cvetovi. Koliko minuta? Koliko je 70 minuta? Dobro. Budem da se prijela. Dobro. Čitanje bajke. Cepaj novine. Izgužvaj lagano. Da ima dovoljno vazduha među slovima. Porežaj drva. Kao kada se sklope ruke za molitvu. Šibicom ih zapali. U peći počinju da gore fotografije, rečenice iz reklame. Kada se naranđasti plamen, las plamsa, zapamti neke reči i slike u vatri. I zatvori bratanca. Sada malo predahni, pročitaj bajku. Plamen u školjki, na primjer. Povremeno vratanca otvaraj da pogledaš unutra kako gori i dodaj drva po potrebi. Danas me samo gledaj kako radim, od sutra ćeš ti sama. Sa slašću liže plamen, papire i drva. Tata zatvara vratanca. Nisam znala da će ta vatra goreti pred mojim očima zauvek. Čitanje bajke je, u stvari, mali odmor, dok ložiš vatru. Čitati bajku znači pamtiti ono što nije iščilalo u plamenu. Bajka je tihi ispraćaj svih informacija koje nestaju u vatru. Peći više nema. Ali to što nas je otac naučio jeste čitanje bajke. Mada je on pokazivao kako se loži vatra. Letnji raspust. Dugo smo vozom putovale. Kroz prozor vidjeli smo šintoistički hram i Pirinčevo polje. Kasno popodne stigle smo u stari grad, u mamin zavičaj. Dobro nam došle. Baka radosno otvara drvena vrata, a u vrtu alarija širi zelene dlanove. U sobi nas čeka lavor, pun tople vode. Bako, jutro se je bilo hladno. Baka me skida da me okopa. Voda iz bokala klizi po mom stomaku. Ispira veće brige i maleni umor. Ježim se. Vedro drhti vodena površina. Počinje letni raspust. Ja ću da se kupam, bako. August, radost. Gledajte, deco, vrtu, kada baka sipa vode u staklenu čašu, u njoj se odjednom rasveta prkos papirnat. Tamna zelena sabljka i listovi nežno ružičaste latice ljuljaju u jutarnjoj vodi. U senci obrasle ararije, sestra i ja smijemo se, nosimo iste crvene sandalice na bose noge. Ko nam je rekao da cvet živi kratko? Staklena čaša odražavala je nebo i naš čisti osmijeh. Toliko jasno da pamtim miris cveća zauvek. Napomena. U Prustovom romanu pominje se cvet od papira koji se stavlja u vodu. Jeftini papirnati cvetovi uvozili su se iz Japana u Francusku početkom prošlog veka. U mom detinjstvu papirnati cvetovi bili su prava letnja radost za nas, a zvali smo ih vodeni cvetovi.
prizori sa decom. Podigla si se sa kreveta, vrlo malo, samo da mi pružiš desnu ruku. Moja desna ruka uzvraća ti stisak jak. Između dlanova izviru uspomene toliko mnogo da ne mogu da stanu pod trem terase u sumraku. Tiho svira muzička kutija bez krova, ali ipak u obliku kuće. Prizor sa djecom. Obavija nas mirisna svetlost kao beli cvetovi mandarine iz našeg vrta. Vidjet ćemo se ponovo. Sad moram da idem. Napomena. Posle Drugog svjetskog rata u Japanu su se proizvodile muzičke kutije uglavnom sa melodijom iz Europe. Popularne su bile za Elizu, Lavdovo jezero i druge. Naša je bila sa Šumanovom melodijom sedma muzika iz opusa Prizor sa decom. Šapat. Kada si odlučila da na ovom bregu bude tvoje konačište, ugledala si horizont sama na obali. Brodovi kreću na jutarnji ribolov. Kroz snažan vetar tebi je šaptao glas deteta. Danas je more mirno, utopao šum talasa. Pretapa se svoj glas, glas bele ptice. Hvala koliko. Dobro večer. Večeras ću vam čitati prvo poglavlje mog novog romana PR. Poglavlje se zove Login. Radnje romana PR smeštene u Beogradu. To je kraj 2013. i početak 2014. godine. Radnja se dešava u jednoj PR agenciji, a delom se dešava i na internetu. I to su otprilike dva od tri centralna motiva, treći je ljubavni trougao. I internet se posmatra kao osnova savremenog sveta bez koje bi se taj svet verovatno usporio, a možda i urušio. Media Relations Manager Sonja Božičković kaže da je u 18. veku neki napuljski plemić 14 puta izlazio na dvoboj braneći stav da je Dante bolji pisac od Ariosta. 14. put smrtno ranjen priznao je da nikada nije čitao ni jednog ni drugog. Media Relations Manager kaže da je posvećenost te vrste neophodna svakom ko hoće da se uspešno bavi PR-om, kao i da je to najbolji način da se zadrži klijent. Dugo je razmišljala da li je plemić pogrešio kada je rekao da nije čitao ni Dantea ni Ariosta i zaključila da je čitao jednog i drugog. Na samrti je slagao jer mu je u tom trenutku osjećaj za lični PR govorio da je bolje da na vrata publiciteta zakuca kao budala nego da uopšte ne zakuca. Sekcije Interest i About Facebook profila Sonje Božičković otkrivaju da se radi o 28-godišnjem stručnjaku za odnose s javnošću zaposlenom u jednoj od vodećih PR agencija u regionu, kao i da je diplomirala na Filološkom fakultetu u Beogradu. Omiljena knjiga Raymond Carver, o čemu govorimo kad govorimo o ljubavi. Omiljeni film Jackie Brown. Omiljena grupa Death in Vegas. Omiljeni citat. Ne razumem kako žena može da izađe iz kuće, a da se ne dotera, ako ni zbog čega drugog, onda iz pristojnosti. Status veze in relationship. Ima 512 prijatelja, od čega nam je 36 zajednički. Na profilnoj slici izgleda kao da je loše ispala na fotografiji za ličnu kartu. Pogled joj je spušten. Ostale fotografije sa profila gotovo verno oslikavaju njen fizički izgled. Na skoro svim slikama je nasmejana, bez obzira na to da li je na nekoj žurki ili konferenciji za štampu. Ima dugu i crnu kosu, oči su joj plave, usne tanke, kožna negovana i bleda. Jedna je od retkih koje uživo izgledaju bolje nego na Facebooku.
Sa Sonjom sam se smuvao 2 mjeseca pošto sam se zaposlio u agenciji. Prekovremeni rad nas je zbližio, a bar 2 puta nedeljno nakon posla sedeli smo u kojekakvim kafićima i pili vino. Usput smo počeli da duvamo, a onda i da flertujemo. Flert je vodio u lascivnost, lascivnost u seks, a seks u vezu. Već 2 godine uspešno krijemo da smo zajedno. Sonja kaže da ta vrsta odnosa nije poželjna u agenciji i da bismo mogli da imamo problem ako se sazna. Meni se pak čini da je ta vrsta odnosa u agenciji zabranjena. Kada sam došao u agenciju sa Sonjom sam najlakše i najbrže uspostavio profesionalni odnos. Gotovo svi ostali bili su zauzeti sobom. I dalje mi nije jasno kako ljudi koji su stručnjaci za komuniciranje imaju problem da jedni sa drugim razgovaraju. Zavist, mržnja, zloba i ostali korporativni odnosi jednostavno ne bi smeli da budu izgovor kada se radi o PR profesionalcima. Već 5 dana se nisam video sa Sonjom. Sa New Media menadžerom Nadom Bugarčić otputovala je na službeni put u Dubrovnik. Na PR and CSR conference. Danas se vraća. Sinoć smo četovali na Skype-u. Kaže da je jela grdobinu na žaru sa blitvom i kremom od limuna. Ništa ukusnije i odvratnije nisam jela, rekla je. Ima dosta slobodnog vremena, more je toplo, gradić prelep, sastanci produktivni, prezentacije i predavanja uglavnom zanimljivi. Prija je što ne mora da ustaje rano, gotovo uopšte ne telefonira, pomalo mingluje s potencijalnim klijentima i jedva čeka da se vrati i naduva. Za Nadu Bugarčić je rekla da je potpuno luda, da je žešće bedači, kao i da je sada sigurna da ona u glavi nema vijuge već paralele. Rekao sam joj da je na poslu sve isto, da je u Beogradu nesnosna vrućina i da sam kupio iPod Shuffle. Pre nego što smo otišli da spavamo i pre nego što mi je rekla da joj nedostajem, što mi uvek govori pred spavanje kad ne spavamo zajedno, pitala me je da li imam trave za večeras. Odgovorio sam joj da imam skank. Kada je Sonja utonula u offline, vratio sam se na Crisis 3, pusačinu iz prvog lica koju sam počeo da igram pre nekoliko dana. Radnja igrica odvija se u Njujorku 2047. godine koju je razrušila i opustošila vanzemaljska rasa Sef. Pucao sam iz svakog oružja koje sam mogao da nosim. Delovi tela vanzemaljaca leteli su na sve strane, ponekad bi i delovi mog tela leteli na sve strane. Tada bih udario enter i reloadovao level, treba osvojiti Njujork. Beograd je prilično nezgodno mesto za život, naročito leti. Grad od betona i asfalta pritisnut suncem zrači jaru tako da sve titra na ivici zapaljenja. Hidrometeorološki zavod kaže da se živo termometru danas popeva do 37. podelka. Toplije je, subjektivni osjećaj nikad ne vara. Danas posla izlazim u 16.30, pola sata pre zvaničnog kraja radnog vremena. Nezvanični i očekivani kraj nema kraj, svodi se na to koliko ko može da izdrži. Uglavnom radimo do 6. Prekovremeni rad se podrazumeva kao i to da nikada neće biti plaćen. Otišao sam do banke, neću se vraćati. Rekao sam Sari Paramentić, office menadžeru i ličnom asistentu managing direktora Darija Krunića. Šta da kažem ako te neko bude tražio, odgovorila i pogledom pokazala na Darijovu kancelariju. Reci da sam otišao do banke. Znoj mi je izbio na čelo čim sam izašao na ulicu. Curim iz leđa, vrućina mi nabija nervozu, pretvara mi krv u živu. Želim da eksplodiram. Kafići na Obilićevom vencu su prazni. Prošao sam pored Mažestika i Vapijana izašao u pustu Knez Mihajlovu. Nikada nisam bio na toplijem danu. Sve što postoji u Beogradu trenutno zrači vrućinom. Čini mi se da ću uskoro da sagorim i za sobom ostavim kamaru pepela i pečenog mesa. Pretrčao sam na crveno kod Moskve, ne bih li se što pre dokopao podzemnog prolaza na Terazijama. U Zebru su utisnute rupe od štikli. Crkinja sa ogromnim sisama ulazi u trolu. Iz prolaza na Terazijama izvija talas toplote. Vidljiv golim okom, vreo kao da izvire iz pakla i istovremeno neprijatan kao sumporni zadah samog đavola. Na vrhu stepenica sedi i smrdi bosonogi beskućnik. Bradat sa proročkim pogledom nerazlučivim od čistog ludila smeje se i prosi. Mlitav je skoro rastopljen ovim 19. julom. Proleteo sam pored njega i zakoračio niz stepenice. Talas vreline obavio mi se oko tela. Kroz pore na koži uvlači se u tok misli. Prošao sam pored plastične lutke u drečavo zelenom kupaćem kostimu i ubrzao korak ka izlazu iz ovog grotla. Dok me mehanizam stepenica izlači na ulicu, spari nam i štipa kožu. Vruće mi je i po očima. Vid mi se muti. Okrećem glavu na stranu pokušavajući da dišem. Od vrućine se znojim, od znoja nerviram, a od nervoze dodatno znojim. Jedino klima uređaj može da prekine tu ludačku spiralu uzajamnog silovanja duha i tela. Odmah po presecanju pupčane vrpce bebama treba ugrađivati srčanu pretkomoru punjenu freonom. Istrčao sam na trotoar, skrenuo levo, ušao u rashlađenu banku. Zahlađenje mi je prijalo, ali ne toliko da bih uživao. Ipak sam ušao u banku. Dobar dan, izvolite. Automatizovanim osmehom obratila mi se bankarska službenica kojoj na name tagu piše Marina. Rekao sam joj da mi je kartica blokirana, ali da ne znam zbog čega.
Rekla je da su imali hakerski upad u sistem i da su iz predostrožnosti morali da privremeno blokiraju sve viza kartice svojih korisnika. Izvinila mi se na neprijatnosti i rekla da će kartica biti odblokirana najkasnije sutra u toku prepodneva, a zatim zatražila mail da bi u buduće mogli pravovremeno da mi šalju sve važne informacije i mesečne izvode o stanju na računu. Dao sam joj mail. Kad sam iz banke izašao na ulicu, prišao mi je tip i rekao da je kamerman. Malo sam ga čudno gledao pa mi je objasnio da mu je to nik na Twitteru koji je za sebe izabrao zbog posla kojim se bavi. Radi kao snimatelj na studiju B. Kaže da me zna sa Twittera i da znam da radim u nekom, i da zna da radim u nekoj marketinškoj agenciji. PR agenciji, precizirao sam. Rekao je da mu to djeluje kao posao i snova, a ja sam mu odgovorio da su i, da su i košmari snovi. Onda smo se smijali. Simpatičan mi je. Da ima dobre sise i da je žensko, muvao bih ga. Ovako sam mu se samo pridružio u hodu do Beograđanke, dok mi se od vrućine pričinjavao distorziran zvuk dial-upa. Pričao je o Twitteru. Kada je tamo došao, nije mogao da se snađe. Imao je utisak da se sam preselio u neki veliki grad u kojem od nule mora da izgradi život. Iako je znao da je Twitter solidno naseljen, osjećao se usamljeno. Vremenom se ta želja za povezivanjem sa mnoštvom ljudi pretvorila u izgubljenost, u roju, uglavnom besmislenih tvitova. Počinjem da mrzim Twitter, rekao je. Hvatali smo klad sa desne strane ulice. Kod skupštine je hteo da kupi sladoled, ali ga je crveno i bubuljičavo lice prodavca nateralo da produži dalje. Izgleda kao da je pečen sa desetinama otvorenih čireva na koži. Na semaforu Knez Miloševo je crveno. Stali smo u hlad ispred Londona. Na nebu iznad Slavije počeli su da se pojavljuju oblaci. Izgleda da će kiša. Izvadio sam telefon i fotkao moguću promenu vremena. Onda sam Sonji poslao SMS, kada dolaziš? Kod Beograđanke sam se pozdravio sa kamermanom. Otišao je na posao, a ja sam produžio do tramvajske stanice ispred CKC-a. U 8, odgovorila je Sonja. U tramvaju je gužva. Putnici bez izražajnih lica tu pogledaju kroz prozor. Nesnosan smrad debele ciganke koja je ušla kod Taša pokazao je da u ovim robotima i dalje ima nečeg ljudskog. Gomila je počela da se tiska, udaljava, prilepljuje. Ne bi li nekako izbjegla smrad? Refleks, pritisak, samo na to reaguju. Debela je sela, izula klompe i zalepila oznojenu mišku na prozor. Nikada nisam video prljavije noge. Zauzeo sam jedno zgodno mesto kraj otvorenog prozora. Stavio slušalice, odvrnuo muziku i pustio ostatak tramvaja da se organizuje. Ne pomeram se nikom. Iz džepa sam izvadio telefon i tvitnuo da onom što je izmislio klimu treba dati crveno slovo i to u januaru kad je najgušće sa svecima. Na Facebook sam postovao isti status i prihvatio friend request Stefana Gavrića, kamermana sa Twittera. U fotogaveri telefona sam otvorio sliku na oblačenog neba. Učitao sam je u Instagram, kropovao, uključio low-fi filter, što je dodatno pojačalo plavetnjavo neba i belinu oblaka i gotovo potpuno zacrnilo zgrade u Kralja Milana. Dodao sam sky, cloud porn, sunset i još jedno 20 hashtagova, a onda uploadovao sliku. Vrtim kanale na TV-u dok čekam da Sonja dođe kod mene. Zaustavio sam se na TLC-u. Gledam show u Oprah Winfrey. Mogu da je podnesem zahvaljujući nekoj vrsti sažaljenja, ali ne i empatije. Da je bliski rođaci nisu silovali 5 puta, sigurno bi mi se gadila. Emisija je posvećena skučenim životnim prostorima. Naizmenično se smenjuju reportaže o ljudima koji žive u stanovima od nekoliko kvadrata i firmama koje proizvode višenamenski nameštaj specijalno za takve stanove. Meksikanac živi u svega 8 kvadrata, spava na podu, ima 100 stolicu, frižider i malu policu. Firma iz Hjustona proizvodi stolove koji su istovremeno i polica za knjige i štek za posteljinu. Nemac živi u drvenoj kućici od 10 kvadrata, ima sav nameštaj. Svi oni su u stvari žešće sjebani. Nemaju prostora ni da drkaju kako treba, a naročito ne da nešto jebu, makar to bili i sitni kućni ljubimci. Nema mesta da im se digne. Stiže mi SMS od Sonje. Krenula sam, kod tebe sam za pola sata, motaj. Mutirao sam televizor i seo za komp. Napravio sam playlistu za večeras. Disco, elektropunk, elektrogotik, agrotech, future pop i Nintendo Core. Otkako sam se smuvao sa Sonjom, bar 2-3 puta nedeljno pušimo skank. Onda se ili jebemo ili pričamo. Ili pričamo, uglavnom se jebemo, ponekad gledamo porniće. Zatim naručimo hranu, a posle toga spavamo. Ulogovao sam se na Gmail, Facebook i Twitter. Na Gmailu sam zatekao mail od banke. Piše da je moj zahtev uspešno procesiran i da mi je kartica opet funkcionalna. Nema izvinjenja. Ispod toga je ponuda za kredit uz osiguranje od gubitka posla koje pokriva 12 rata u kontinuitetu. U potpisu piše Marina Tokić, služba za upravljanje zadovoljstvom klijenata.
Pored toga stoji Marinina slika. Bane sa Facebooka kaže da u Maxi uvek razmišlja o tome kako će tu da umre i kako će hitna pomoć da vidi da ima pocepane gaće. Na Twitteru raspravljaju o tome da li vegetarijanci više vole životinje nego gurmani ili ta vrsta abstinencije ne znači više od toga da ne jedu meso. Lajkovao sam Baneta u status i ostavio tweet lupači gluposti, a zatim još jedan, ukoliko neko hoće da se ubije, zamolio bi ga da to uradi u banci. Značilo bi mi. Ana u zemlji čuda me menšinovala sa dve tačke zvezdica. Anu u zemlji čuda znam još sa MySpace-a. Ne sjećam se ko je kome tražio friend request. Znam samo da smo vrlo brzo nakon što smo postali prijatelji počeli da se dopisujemo. Prvo preko šturih komentara na profilima, a zatim i preko MySpace, Instant Messengera, MSN-a, Skype-a, G-Talka, Facebooka, Twittera, Google Wave-a, Google Plus-a, Vibera i WhatsApp-a. Kako se šta od toga pojavljivalo? Pored toga pratimo se na Pinterestu, Instagramu, a prijatelji smo i na YouTube-u. Ne sećam ni o čemu smo tačno na početku pričali. Već posle nekoliko dana bilo nam je jasno da se odlično razumemo. Čet oslobađa. Potpuno opušteno smo pričali o stvarima za koje bi nam u offline životu bili potrebni bar meseci intenzivnog druženja. O intimnim delovima tela nikada nismo pričali. Ana je od Srbije na Maltu pobegla početkom 21. veka. Studirala je engleski u Novom Sadu. Posle druge godine od neke NGO dobila je stipendiju koja se svodila na jednomesečno putovanje Evropom. Tako je stigla na Malte. Tamo se zaposlila u korisničkoj podršci Vodafona. Uskoro se i udala. Nikada ne priča o mužu. Ana se preziva Bubnić. To je prvi deo. Hvala, sada. Igor, ovo nastavlja. Ali dok je gledao Suzanu kako uplakana i gola leži na podu, Zoki Žiropađa se samo izbečio u nju. Onda je zabezeknuto gledao i Lidiju dok ga je nagovarala da kresne Suzanu. Ja i Jeca ćemo da je držimo za ruke i noge, a mi ona da snima, rekla mu je. Dok mu je to govorila i gledala ga, nameštala je kosu. Od kako se on pojavio, izgledala je odmorno, kao da je iz suga popila limenku hladne Coca-Cola. Mislim, ako ti se ona sviđa, još mu je rekla. Meni sad više ne izgleda kao neka riba. Sram vas bilo što radite, devojci, direktno je Zoran odjednom. Nas tri smo se skamenile kao da je neko pritisnuo pauzu u igrici. Nije neka sramota raditi to ciganki, brate, rekla je Jeca nesigurno. Žiropađa je opalio šamar. I Lidija je htjela nešto da kaže, ali je Zoki i nju ušamario. Prišao je Suzan i počeo da je oblači. A ti snimaš, pitao je meni kad se Suzi obukla. Ja samo slikam, rekla sam i slegnula je ramenima. Sutra je ispao haos. Suzana nije htjela da nas prijavi ni kod razredne, ni kod direktora, iako je Žiropađa nagovarao. Da je Lidija znala da je on taj drug koji je instalirao bonus kolektore Suzani i pomogao je da brzo prešiša nivoje Farmvilla, ne bi bila toliko glupa da baš njega zove da je iscepa. Ili bi ga zvala i tada jer je bila totalni debil. Izgleda da je Žiropađa Suzani instalirao bonus kolektore kad je kod nje kući stavljao modem. Zoran je na malom odmoru između prvog i drugog časa odlučio da sve ispriča razrednoj. Kad je otišao iz njenog kabineta, ona je zvala sve četiri devojke. Kad je vidjela da ne poričamo da smo uče mrtvarile Suzanu, razredna je izvređala Lidiju, Jecu i mene i probala da izgledi stvar sa Siju. Objasnila je da će tako i sama Suzana izbeći još neprijatnosti. Ceo taj naš bla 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 s razredom trajao je maks 5 minuta. Na kraju je Suzana plačući obećala Borički da će pustiti da sve zataška. Sad je sve zavisilo od Žiropađe. Ako bi on batalio, niko nas više ne bi proganjao. Čak sam razmišljala da mu se ponudim i tako ga sprečim da brblja. A i bilo bi super da mi on bude prvi. Nisam imala nijedan dokaz, ali mi se zbog nečeg činilo da mu se sviđa. Možda zato što je on palio mene. Ipak, sve mi je to bilo malo glupo. Posebno kad smo na velikom odmoru vidjela Žiropađu kako čeka pred kancelarijom direktora. Onda je ušao kod njega. A između trećeg i četvrtog časa u školu je došao Suzanin tata. Dočekao ga je Zoki. Smrknuti čika Mišel Kojić, koga smo sve zvale Miško, izgledao je stariji od mog Čalita, iako je bio mlađi od moje Keve. Rukovao se sa Žiropađom kao s velikim čovekom. Posljednji čas tog dana imali smo kod Boričke. Rekla nam je da ostanemo posle zvona. Devojke, već se proširila, rekla nam je kad su drugi đaci otišli. Sad nema druge do da precizno utvrdimo krivicu. Jeca i Lidija su joj ponovo objasnila da su juče u poslovnom prostoru mog Čalita samo šalile s najboljim drugaricom i malo se zaigrale. Ta priča ne drži vodu, rekla je Borička zamišljeno. A ti? Sve vreme hoću da te pitam zašto si učestvovala. Okrenula se meni. Slegnula sam ramenima. I zašto se sve to zbivalo u poslovnom prostoru tog oca? Dok sam razmišljala šta da kažem, Jelena je digla dva prsta. Baš kad sam ja rekla Lidiji da to ne radimo jer nemamo gde,
Miona je rekla da je vodim u poslovni prostor njenog tate. Rekla je kad joj je Borićka dala reč. Jel to istina? Pitala me razredna, ja sam klimnula glavom. A ko je dao ideju da odvedete Suzanu da je maltratirate? Lidija? Isto Miona, rekla je Lidija. Mrš gaduro lažljiva, viknula sam iznenađeno. Verujete li meni ili ovako nevaspitanoj devojci razredno? Ciknula je Lidija. Nema Miona slučajno dve jedinice. Pa ona je slikala mobilnim slačenje Suzana. Borićka mi tražila mobilni. Ja se ne razumijem ove sprave, rekla je kad sam joj ga pružila. Ko će da mi pomogne? Pritičala joj Jelena, koja se razumela u tehniku bolje od nas, ali ne baš tako dobro kao živopađa. Njih dve su prešle na My Photos i naše slike gole i uplakane Suzane. A vi to ovo razredna, prekinula je Jelena. Toliko se šlihtala da je sva drhtala. Kad su mi u mobilnom u folderu My Photos našle i jednu porno fotku koju sam skinula s neta, razredna je rekla Lidi i Jeleni da njih dve mogu kući. Zašto praviš i gledaš ovakve slike, Miona? Pitala me Borićka kad smo nas dve ostale same. Zbog čega si maltretirala Suzanu? Bilo je 100 stvari koje sam mogla da odgovorim. Ja nisam mi dala ideju da maltretiramo Suzanu. Nisam mi čak ni udarila. Ali razredno sam samo rekla jer mi je bilo dosadno. Slikala sam je da se zabavim razredno. Znači, u suštini postoji samo jedan krivac, ledenim glasom mi je rekla ta krava. A ako si to već stvarno sve radila iz dosade, za početak ćeš morati kod školskog psihologa. Kad sam se vratila kući, u priču su umešali Čali i Keva i novinari koji su tvrdili da sam organizovala maltretiranje Suzane na nacionalnoj osnovi. S njima je pričala Keva koja je pre toga telefonom gnjavila moju razrednu direktora i školskog i onog svog drugog na poslu. Odradila je da je ovi iz firme daju slobodan dan i da je isto sutra primio u školi da proba da im sve objasni. A Štampi je davala izjave tipa, naša porodica uvijek cenila ravnopravnost, pa bi sve tri učenice trebalo da budu jednako kažnjene. Rekla je novinarima da ne mogu samo ja da budem kriva i da ne bih nikad maltretirala romsku decu, jer su me ona i Čale super vaspitali. Kenjala je set nešto tako kao političari. Ali kad su joj novinari rekli da su se Jelena i Lidija pokajala, ja nisam, matura nije znala šta da im kaže. Meni nije ni smela da se obraća. Zabranio je Čale koji pizdao što Keva daje izjave novinarima koje je zvao govnarima. Po svaku cenu pokušava da svi u njoj imaju lepo mišljenje, da ispadne pametna, govorio mi i tata o njoj. Ali kritikuje i mene. Trebalo je da se pokaješ kao i tvoje drugarice. Nema smisla da samo ti ispaštaš. Pazi bar da ne zabrljaš sutra kod školskog psihologa sine. Tako je pričao moj tajko. Meni je to zvučilo skroz okej. Okay. Kad je Keva ušla u dnevnu i rekla da novinari traže moju izjavu, odmah se razgalamio. Odakle im tako podla ideja? Ja sam im dala, rekla je Keva i porumenila. To je možda jedina šansa da se mi ona izvuče. Ti si im dala ideju. Budalo, viknuo je kao neki ludak. Od Keve je uzeo fiksni i rekao, iz kog ste vi lista? Hoćete izjavu maloletnog deteta? Možemo mi i drugačije. Ja ću vas na sud. Nije moja ćera najgora na svetu. Što ne idete kod roditelja devojčica koji su tukle cigančicu? Direktno je prekinuo vezu, a Keva je plačući otrčala u WC. U tekstu koji je sutra objavio Kurir pisalo je da sam ja najviše kriva jer sam obezbedila prostor za ceo događaj i svesno napravila sporne snimke. I još su stavili da su za razliku od mene Jelena i Lidija sve priznale i pokajale se i izvinile se Suzani. Čika Miško izjavio da je zaprepašćen šta se desilo njegove ćeri, ali da neće stvar da prijavljuje policiji ako direktor škole ispuni obećanja koja mu je dao. To je Suzani Čale rekao i pandurima koji su raspitali za slučaj kod direktora škole i školskog psihologa. Direktor se valjda zakleo Mišku da će Jelena i Lidija dobiju ukor odeljenskog veća i trojku iz vladanja. Ja ću da budem strožije kažnjena. Izjave Borićki direktora za Kurir bile su smorne. Uglas su pominjali, zakon o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja, zakon o prekršajima, pravilnik o protokolu postupanja u obrazovnoj osnovi u slučaju nasilja, zlostavljanja i zanemarivanja, sve neke takve obražene reči. U tekstu je bio i tekstić o Žiropađi, ovako išao. Iz kruga bliskih učenicima saznali smo da je SK praktično spasio učenik ZŽ. Navodno je upravo on zaštitio SK od njenih drugarica i prijavio ceo slučaj direktoru OŠ Jovan Ristić. Zbog toga što je tako uradio, u Borči je prozvan malim robenim hudom. Jelena i Lidija su valjda super prošle kod direktora i školskog psihologa. Odluka o meni trebalo je da se donese tek kad i meni pregledaju glavu. Kod psihologice sam otišao za veliki odmor. Imala je naočare sa staklima ko dve tegle i kratku kosu ko neki peder. Nisam znala ide li mi više na živce kad mi priča kao drugarica ili kad mi ispituje ko neku debilku. A u njen kabinet sam već došla nervozna zbog cele frke, ali i što mi je na obrazu izašla bubuljica. Počela sam da ličim na bubuljičavu jecu koja me strašno smorila kod razredne.
Češala sam se po obrazu dok sam slušala psihologicu kako je njen posao da razgovara sa mnom i pomogne mi da razvijem preventivni program protiv nepoželjnih oblika ponašanja. Valjda mi je tako rekla. Lepo sam joj odgovorila da pola njene priče ne kapiram. Nadam se da ipak razumeš da možda nije baš bilo neophodno da tvoje ponašanje postane predmet medijske pažnje, overila je. To mi je jedino dobro u svemu, rekla sam. Šta je jedino dobro u svemu? Ponovila je ko neki referat. Što meni pišu novine. Zar je svejedno kako mediji pišu u tebi, Mijona? Pitala mi iznenađeno. Pa bolje da su pisali o meni po imenu i prezimenu nego što me zovu MD. Zabezeknula sam. Onda me pitala nešto o razlici između suštine i forme, o neodgovornosti, asocijalnosti ili nekoj sličnoj reči, površnosti i manjku, empatije, ništa nisam razumela. Matura, prekinuo sam je, nemoj toliko da smaraš. Kad sam se vratila kući, tata i mama nisu bili tu, ali Keva je ubrzo došla sva unezvrena. Psihologica je prenela Borički, a ova mami šta sam joj rekla. Keva je poludila i tražila me po školi. Rekli su joj da sam pobegla s poslednjeg časa. Tražila me i na putu do kuće. Sram te bilo, viknula i sela na dvosed kraj mene. Ko te tako vaspitao? Uvek je smarala prekorima i zabranama. Nije bila ko Čale koji me puštao da visim na netu koliko hoću. Plus mi je davao pare da idem 2-3 puta nedeljno u igraonicu. Nisam znala odakle mu. Bila sam tatina maza. A mama se kao trudila da od mene napravi ozbiljnu curu. Tako je sama govorila da opravda to što mi je stalno žvankala. Dok mi je ljutito ponavljala sve one reči koje je koristila psihologica, mora da je u stvari pizdala što je nekad bila prelepa i imala velike i čvrste sise, a sad su joj se žešće opustile. Ma i ti smaraš, rekla sam joj. Keva je isfolirala da je gluva. Kao nisam te čula. To mi je rekla onim pretećim metalnim glasom. Bila je kao gluva i nije čula moje reči, ali mi uhvatila za ramena i počela da urla. Sve te smara. Pa i kad te neko optuži da si iz šovinističkih razloga maltretirala dete romske nacionalnosti, smarate i kad te novine optuže da si organizovala sav taj masakr. Jesi li iz poslednjeg časa pobegla jer te smarao? Pusti me, vikala sam jer je počelo da me boli. Zaplakala sam tek kad mi počupala za kosu kao Lidija Suzanu. Keva mi toliko drmosala da nije ni čula kako tata ulazi u stan. Onda je s kurirom u ruci ušao u moju sobu. Zastao je i gledao Kevu kako me čupa za kosu i gura mi glavu nadole dok ja plačem. I ti maltretiraš moje dete, rekao je, kao da nije bilo dovoljno. Prišao je i uhvatio je za vrat. Odveo je u kupatilu. Dok sam ja prestajala da plačem, ona je tek počinjala da zapomaže. Sledećih meseci Keva je pokušavala da razgovara sa mnom. Nije baš smela, jer je Čala i dalje bio ljut što me maltretirala, plus što je onako bio nervozan. Svojim mrgođenim i čutanjem pravio ledenu atmosferu u stanu i dok je išlo proleće. Kad sam na kraju školske godine dobila strogi ukor nastavničkog veća, jedinicu izvladanja i iz 4 predmeta, mama me čekala na brižuljku pored zgrade. Kao za inat, pre toga sam na izlazu iz škole videla Živopađu i Suzanu. Držali su se za ruke. Čim su malo odmakli od škole i oni u pravcu brežuljka, počeli su da se grle i ljube. Primetili su da ih gledam, ali mi se nisu ni javili. Videlo se da su zaljubljeni. Kao za inat, vreme je bilo prelepo. Završavalo se proleće i počinjalo je leto. Bela boja na zgradama je bleštala, a zelenilo dočekalo svojih 5 minuta i baš mu se jebalo za moje probleme. Kad me videla kako se vraćam iz škole, Keva se spustila brežuljkom. Zagrila me i poljubila. Počela je da plače. Izvini mi ona, dete moje, rekla mi je nežnim glasom. Sva se tresla i smokrila mi je lice. E, molim te, brate, blago sam je gurnula. Nemoj sad opet da smaraš, kazala sam je vrlo tiho. Hvala. Kajoko. Da. Putujuće zemlje, predeli sveta podrhtavaju suzama plavih riba. Ljudi su biljke što rastu kraj reke. Veter savija njihove stablike, brzak nosi rumene cvetove i treptaj svetlosnih semena. Deca su svetlosti što sanjaju na noćnoj livadi. Njih bude jutarnje rose, rose zagledane u jasno nebo, zagledane u tebe. Blagorodna, među mojim prstima zemlja je bila meka.
raža breskovu, jabuku, krušku i žito i kukuruz, šta god da seješ. Beskrajna crna zemlja, zato možda oko nje se ratuje, zato iz nje možda izviru tamne misli, noćnom kišom pokvašena, mirisala je blago moja zemlje. Oči krave, bilo je to rano jutro, nebo je bilo vedro u očima krave. Oči krave su videle kako je oluja počela i tihu povorku koja napušta selo. Krava je išla sve dok nije ostala bez daha. Baka kaže da je krava tada zaplakala. Toga leta laste su otišle neobično rano ka jugu. Duga zima. Ona ruža nije iznikla iz semena koje je palo na dobru zemlju. Na mesečini ledenim iglama bodljikava žica okružuje naše snove. Zima mi je. Skrivalište. Mogla bi da bude mala sasvim i veoma daleka. Zar nema zemlje u kojoj ruža bude ponovo ruža? Da kruška bude kruška, ona prava. Devojčica je donela cvet maslačka za tebe. Među laticama skriva se tvoj cvet. Još ima par minuta? Nisam samo izvoli. Prozirni prtljak. Moj kofer mora da bude lak. Da lako prežem granicu, skoro neprimetno, kao da. Tamo sam i ovde, a nevidljiva, i ovde i tamo. Granice. Želim samo da budem svetlosna buba, da svojim životom hranim lastu, ženku koja se vraća na jug. Samo da postanem njen san i njen daleki let, bilo gde da sam na ovom svetu. Dobra reč. U rano proleće vraća se dete preko hladne okeana, kroz modru tamu leti kao snežna latica, pada na put u šumi, postaje ime duše dobra reč. Reč koja greje ledene dojke uzrhtale majke, po mraku kao duh rasta, budi staru pesmu u promrlim ušima oca što hita stazom zveri. Vraća se dete iz tmine zemlje, iz dubine vode. Vraća se, vraća se naše maleno dete. Hvala. Aleksandar će sada nastaviti odlomak Srbana. Kad smo počeli da se osipamo, ja ću preskočiti jedan deo, to je neki dijalog.
i pročitat ću vam kraj ovog poglavlja. Sutradan ujutro oko 9:30 probudila me majka. Pustila je da telefon zvoni sve dok se nisam javio. Pitala me kad ću da svratim i šta da spremi za ručak. Rekao sam joj da sam premoren, da moram još da spavam i da ću pokušati da dođem sutra. Znala sam, to si rekao i prošle nedelje, rekla je. Hteo sam da se izvinim, ali je ona rekla da nastavim da spavam i prekinula vezu. Jedino majka i posvećeni menadžeri ne osjećaju grižu savesti kad te probude. Nisam više mogao da spavam, a i Sonja se probudila. Popili smo kafu, doručkovali, a zatim se izležavali i na historiju gledali blok repriza Ancient Aliensa. Kad je Sonja otišla kući, ulogovao sam se na blog sekciju web sajta agencije. Postovao sam tekst Dijalog versus saopštenje o smeni paradigmi u savremenom storytellingu. Glavni razlog za taj zaokret našao sam u promjeni koncepta komunikacije između prodavaca i potrošača. Zbog društvenih mreža postala je dvosmerna. Kupci se sada informišu i osvajaju tako što se sa njima priča. Reklame na TV-u kojima ne možeš ništa sem da promeniš kanal ili novinski tekstovi koje možeš samo da pocepaš postaju nemoćni pred Facebookom, Twitterom, YouTubeom ili Instagramom, gde sa oglasom možeš da razgovaraš. Klasični advertising izumire, klasični PR izumire. Retorika više nije veština koja potpuno vlada komunikacijom. Pričanje priča više nije samo oralno, sve više je digitoralno. Na kraju posta sam napisao da religija budućnosti nastaje na internetu, da će kao lažni proroci biti blokirani svi oni koji ne budu hteli da odgovaraju na milione pitanja netizena, dok će status pravog proroka i milijarde followera steći onaj ko bude uspeo da prepešači digitalni okean dislajkova. Sledeći bog zvaće se server, sledeći đavo zvaće se offline. To će biti mit 21. veka. Link ka blogu šerovao sam na Facebooku. Managing direktor Dario Krunić ga je prvi lajkovao i to će biti sve čime će vrednovati moj rad subotom. Kamerman sa Twittera na Facebooku, poznatiji kao Stefan Gavrić, ostavio je komentar da mu se sviđa povezivanje PR-a i religije. Zatim je napisao lol. U narednih 2 sata bilo je jedva 10 lajkova i još 4 komentara. Miloš Nikezić, popunjen profil, imao je zamerke na izgled bloga. Pričao je nešto o Joomla, responsive web dizajnu i zahvaljivao Bogu na slobodnim vikendima. Ana u zemlji čuda je prokomentarisala da za petodnevnu radnu nedelju ne treba zahvaljivati Bogu već sindikatima i da je iz pozicije sindikata i iz pozicije Boga rad vikendom blasfemičan. Za stručnost posta nisam stručan, napisala je. Lajkovao sam sve komentare i otišao na YouTube. Facebook je vikendom siroče. Iz beskonačne petlje related klipova izvukao me interfon. Da, promrmljao sam u slušalicu iz koje se zatim razdragano čulo mi smo. Bio je to glas mog rođaka Uroša, a ono mi smo do sada je uvek značilo da ću ugostiti i njegovu ženu Danijelu. Ne volim nenajavljene posete, naročito ne vikendom. Tad volim da sam sam ili sa Sonjom, da ne radim ništa, da razlačim kafu i trolujem depresiju opustelim Facebookom i Twitterom. Otkako sam se zaposlio, vikendom mi je uvek frka zbog ponedeljka. Ta dva slobodna dana više ne donose nikakav predah, samo dižu tenziju. Trudim se da celu subotu prespavam i prevažim. Nedeljom se budim između 10 i 11, a već oko podneva počinje da me hvata smor zbog ponedeljka. Tada se prejedem ili naduvam, a onda koncentrišem na TV i gledam bilo šta, da mi okupira pažnju i održava smirenost. Ponekad je Instagram dobra distrakcija. Vikendom me i telefon nervira, a uglavnom sam izlogovan sa Skype-a i G-Talka. Bilo kakav glas ili živ čovek može da sruši firewall i u privid spokoja i obuzetost besmislom televizijskog programa usadi ponedeljak. Uroš je ekspert za to da se bez ikakve najave pojavi na vratima, gotovo uvek sa svojom čutljivom senkom Danijelom. Upoznali su se u intimi manastira u kojem je on ikonopisao novi oltar. Uroševa baba je moje majci tetka, on je iz toga zaključio da smo nas dvojica bliski rođaci, a onda i da smo bliski. Tako se i ponaša. Bili smo u crkvi, odgovoriše u glas kada sam ih pitao otkud njih dvoje. Od sveštenika su pozajmili film Pravoslavna čuda u Grčkoj i Rusiji pa su svratili da im ga prerežem. Njima je crkao DVD-ROM pa kad su već u provazu zašto da ne svrate? A i lepo ćemo se ispričati, nisu me videli skoro 2 meseca. Skuvao sam nam kafu, planirao Pravoslavna čuda i pustio Nero da reže. Writing speed 48, plići zapis da što pre odu. Sve vreme gledam u monitor, naizmenično u buffer level i writing to disk, ćutim, pušim. Njih dvoje se nešto domunđavaju, pokušavam da se setim kada sam poslednji put rezao disk. I šta vas dvoje radite, čime se bavite? Upitak da prekratim vreme i premostim neprijatnost. Bili smo u našem manastiru 2 nedelje, odgovori Danijela. Šta ste tamo radili? Pomagali i odmarali sve što treba. Danijela je kuvala, ja sam i malo dorađivao ikonostas. Dosta smo šetali i istraživali prirodu, imam i slike. Uroš je zatim ustao, izvadio telefon iz džepa, privukao stolicu, seo pored mene i počeo da mi pokazuje slike manastira i okoline. Na slikama su uglavnom on ili Danijela, katkad i zajedno neke niske debele žene, poneki monah.
U pozadini je uvek manastir ili ogromni kamen i krst na ivici šume. Usledilo je nekoliko slika njihove dece. Uglavnom najmlađeg sina Nemanje. U dupku sa igračkama u krevecu dok spava sa dedom. Dete je debelo. Obrazi su mu rumeni kao u reklami na sapun. Kao u reklami za sapun. Zatim je usledila slika krupno kadriranog belog nabraklog kurca. Zbunio sam se. Uroš se smejao. Danijela je malo spustila pogled. Gledala nas je ispod obrva kao porno glumica trenutak pre nego što bi strpala kurac u usta. Uroš je nastavio da šalta slike. Na sledećoj Danijela je gola ležala na krevetu, a na sledećoj je onaj isti kurac od malo pre bio u ustima, a zatim je usledio krupan kadar kurca koji je dopala nabijen u dupe. Ima krupnih kadrova njene obrijane pičke kurca koji ulazi u pičku kao i onih sa spermom koja se razliva po jeziku, licu i sisama. A zatim opet slika malog Nemanje sa dedom. Danijela je na slikama potpuno gola, koža joj je bela, ima nekoliko mladeža po grudima i ramenima, zelene oči, a na dupetu joj je vidljiv crveni trag Uroševe šake. Poslednjih nekoliko slika prikazivalo je dva ženska dupeta i onaj beli kurac koji u njih naizmenično ulazi od pozadi. To je jasna, rekao je Uroš dok je svoje ozareno lice pokušavao da ukrasi osmehom. Bio sam na ivici da se rasparčam u smeh, istovremeno sam osjećao i gađenje. Morao sam da odbijem implicitni poziv na trojku, a možda i na incest. Samo sam ćutao dok su se oni smejali kao da su upravo otplatili poslednju ratu kredita, kao da su primili najbolji serum za neku neizlečivu bolest ili kao da su upravo istovremeno svršili. Kompjuter je izbacio narezan disk, ubacio sam ga u kutiju i dao im ga. Sedeli su još malo, pričali o deci, a onda otišli. Da verujem u Boga, prekrstio bih se. Pa dobro, ja predlažem da sad malo i popričam o ovim rukopisima, ako se slažete, ako nemate ništa protiv. Evo, Igore, znači, ovo su priče, nisu priče o Beograđankama, nego priče koje pričaju Beograđanke, tako što je bitna razlika. Znači, pripovedački ugao njihov. E sad me zanima, koji je to izazov za pisa, kakav je to izazov za pisa, koje mogućnosti otvara, koje prepreke pored njega stavlja? Pa, ja sam rado čitao neke autore koji su pisali iz ženskog ugla i recimo Carver u svojim knjigama priča, ja po nekoliko priča ženskog ugla i pitao sam se zašto nije napisao celu knjigu iz ženskog ugla. S druge strane, meni je interesantan, više cenim žensku inteligenciju od muške, generalno. Zbog upotrebe, zbog češće upotrebe intuicije, a mislim da naročito u nekim vremenima kada nije jasan sistem vrednosti, intuicija igra veću ulogu. Sada dobivamo tranziciju koja je zamena jednog sistema drugim i trenutak u kojem ima jako puno recidiva iz tih nekih starih sistema, ne jednog nego više njih. I s druge strane, elemente novog sistema koji uopšte nije zaživeo i nije sproveden dosledno. I sve veći porast istovremeno prozapadnog govora i vrlo zanimljivo, sve istovremeno se čuju glasnije ovi ljudi koji sarađuju ili rade u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, znači potpuno postoji jedna mešavina sistema i podsistema i tu intuicija igra jako bitnu ulogu, jer sad može da bude bankrot, sad možemo da ćemo u Europsku uniju, sada ćemo možda biti obavezani kao što crkva ne plaća porez, možda ćemo morati da, možda će se uvesti kao obavezna porodična stvar, uskršnji ručak ili nešto, ne bi mi to čudilo. I hoću da kažem da je, znači, prosto u nejasnom jednom sistemu gde imamo stalno sudaranje 19. i 21. veka na delu, da tu intuicija igra bitnu ulogu. I u tom smislu mene interesuje sada, a sa druge strane postoji jak mačizam u ovom društvu. Ja sam protiv toga. I jako puno nasilja postoji i sad ja sam želeo da stavim poziciju žene, mislim da je ženi teže u društvu, ali ne sad da ja napišem neku aktivističku knjigu, feminističku, profeminističku, iz nekog talasa, nego prosto da sagledam, znači, položaj, jer su i muškarci slabi dosta u Srbiji 21. veka, mislim, poražen
narod i trostruko, četvrostruko 90-ih, ekonomska kriza, mačisti uglavnom ne mogu da nađe opravdanje za svoj tvrd stav. Obično su mačisti psihopate, nemaju novca da bi bili kvalitetni mačisti i ovaj, i izbor je slab za žene, a ja mislim da sam, mislim, ja sam dosta istraživao za ovaj rukopis 100 žena od 15 do 45 godina, da kažem, i ovaj, i čitao sam neku takođe literaturu i pokušao sam što više da stavim u taj položaj i da skinem taj jezik, ali to, šta je tu prepreka? Problem je što se ne može skinuti potpuno ovaj ženski jezik. Ovo je ekstreman primjer, ova priča, ali zgodna za čitanje, ovako. I najkraća je vjerovatno. Ovaj, nego ja moram da napravim kombinaciju svog nekog jezika i jezika ženskog lika iz koje pričam. To je recimo prepreka, ali to je izazov zato što se radom može, mislim, i poznavanje materije može doći do nekog rezultata. I sad ja sam, zato što je to baš osetljivo pitanje i zato što ne bih voleo da padnem na tome, da sad ovaj, kritika može olako da kaže, eto, piši ženske perspektive, a nije postigao taj jezik i to, ja sam jako puno odlagao u stvari u knjigu. Ja sam od 2006. do 2011. svake godine imao prozni naslov ili novi ili ovaj, neki remix staroga, ali sam sad napravio 3 godine pauze upravo da bih to postigao. I to su sad neke prednosti i nedostaci, naravno da će recepcija odrediti čega je bilo više. Hvala. Kajuko, ajde, recimo nešto više o strukturi ove zbirke. Da li imamo više ciklusa, da li su sve pesme iz detinjstva ili su... To će biti moja četvrta zbirka. Nazvala sam Vodenic, kao, da bude Vodenic Svetovi. I nekako, kao što ste vi prvo čuli, to je jedan ciklus koji je posvećen detinjstvu i mojoj umrloj, preminuloj sestri. Ali onda jednim poglavljem se bavim, kako bih ja rekla, problemom granice. Znači, moje biće koji je u Japanu i moje biće koji je ovde u Beogradu, i nazvala sam taj ciklus Vazdušni skitač. Onda dugo sam čekala da napišem nešto o iskustvu mojih bližih prijatelja, bliskih prijatelja koji su morali izaći iz Sarajeva ili koji su morali napustiti rodno selo 1995. August iz Petrinje, i to mi je bilo onda i to takođe iskustva i vrlo bolno iskustvo žena s kojim sam se jako družila, žene sa Kosova, i to moje bio ovako veliki zadatak, kako ja strankinja i tako jedno vrlo teško i bolno iskustvo da obeležim. I osjetila sam se da sam pozvana, jer uvek kad se tako nešto desi, mnogo znači nečiji pogled, neka tačka gledišta koja je to izvan nekog nacionalnog okvira ili kolektivnog okvira, kako bih ja rekla, nekakav anđeoski pogled. Mislim, ja nisam anđel, ali mislim, to je meni bilo jako, jako složen zadatak, da ne bude patetična, da ne budem patetična, ali da sam osjetila vrlo važnu potrebu da to progovorim, jer vidi se šta se dešava sada na svetu i bojim se da je to sve što se dešavalo mojim prijateljima i to što se sada dešava i to što se dešavalo u Japanu pre 50 i 60 godina,
nešto, u stvari to je kao rezultat jedne filozofije vremena. Tako da, da li sam ja odgovorila na to pitanje, da li sam ja mogla uopšte da to beležim onako kako treba, bojim se da još nisam dorasla, ali ima sam potrebu to. I Stevan Radičković je rekao da pišemo, u stvari pišeš pesme, stihove pišeš gumicom. To je u stvari, vrlo je bilo bitno da to na taj način pišem te stvari. A onda, dakle, i onda, ono što sam posljednju čitala, to je posvećena, pesma je posvećena žrtvama velikog Tohoku, zemljotresa u Japanu. Nekako nova zbirka je odgovor moj na ta teška vremena. Znači, nisam vidjela da li je to neka tragedija samo japanska i srpska ili ukrajinska ili jevrejska i tako nešto, ne razmišljam nikada, niti nisam tako, ali htjela sam da krenem polako iz detinjstva i beležim gubitak moje sestre. To je nešto najautentičnije i čini mi se najdublje, da bih ja mogla da to još nekako na ljudskim glasom da govorim ta iskustva koji su moji bliski prijatelji i prijateljice doživjela. Ali mislim da sam ja dosta dugo morala da čekam. I da li sam ja uopšte uspjela to da uradim, to je pitanje. I mislim da moja pozicija, što živim između Japana i Srbije, donekle čini mi se takva pozicija ima neku simboliku ovoga vremena, zato što sve naše biće je vrlo postaje dosta nestabilnije. Kao što ste čuli i sada dvojice, ja sam pažljivo slušala, u stvari ništa nemamo, ništa ne postoji što je to jako stabilno i harmonično, čini mi se. I to uprkos tim vremenima, tim ovim, kako bih ja rekla, životnim okolnostima, šta mi moramo, odnosno šta možemo da nudimo, kao mi koji se bavimo jezikom, rečima. To je bio onako moj zadatak, da sam ja odgovorila, pa ja mislim da to ne može niko da da savršen odgovor, zato mi postoji. A onda sam ja također htjela da sačuvam nešto što je detinje, ono što je kod svakoga, ono što je dete. To je meni bilo nekako važno, zato što vidim i osjećam da je to odgovor na to što sam ja rekla. Eto, to je malo haotično. Hvala. Aleksandar, što bih izvojio kao najvažnije svoj roman? Kao najvažnije? Najvažnije... zapravo tu promjenu koja je nastala u savremenom svetu. Recimo, savremeni svet, odnosno sadašnjost u odnosu na pre 15 godina promenila se, ali ne u nekom trivialnom smislu, već u suštinskom. Čini mi se da je internet postao osnova savremenog sveta, a sama tehnologija na kojoj internet počiva je razmena informacija. Samom tom pojavom interneta došlo je do proširivanja područja komunikacije i zbog toga sam se bavio PR-om kao nekom, pod navodnicima, naukom koja to možda najtemeljnije obrađuje, a s druge strane tu je ljubavni trougao i razna međustanja koja nastaju u tom proširenom jezičkom području koje je internet doneo. Čini mi se da je sadašnji svet, bukvalno smo prešli kao iz, ne znam, kamenog, kao što smo iz kamenog u bronzano, tako smo i sad iz ko zna kakvog sveta prešli u doba interneta. I to je nešto što, čime se bavim i što istražujem. I što mislim da je bitno. Znači, svet je, kako da kažemo, digitalizovan.
ima mnogo više mogućnosti nego pre 10 godina. Vi sada imate generacije koje ne znaju šta je fiksni telefon sa brojčanikom, oni ne prepoznaju zvuk, onaj tu, ne znaju šta znači kad je veza zauzeta, ne prepoznaju vokmene, ne znaju da ubace kasetu. Tako da, mislim, sam taj odnos i nostalgija prema tom svetu me ne zanima, nego me zanima baš ovaj sadašnji trenutak u kojem se nalazimo, jer mi se čini da svi mi zapravo učestvujemo u stvaranju nečeg novog, a to je taj neki novi svet u kojem je internet osnova. To je nešto što me zanima i čime sam se bavio u romanu. Dobro, hvala Aleksandre. Ja bih sad zamolio i vas da se uključite u ovaj razgovor, pretpostavljam da neko ima nešto da pita ili da kaže. Naši gosti je jako rado odgovoriti. Sve jasno. Interesantno je bilo slušajući vas dvojicu. U Japanu je vrlo slična tendencija među mlađim pisima, znači govorni jezik i ovaj okruženje, svakodnevno learno okruženje, realno u smislu internet i tako neke te i tehnološke neke pojave, mnogi to unose. Pa i onda to ja kada gledam iz beogradske pozicije, jezik se jako brzo menja, ne možete da prepoznajete da jedna mlada pisateljica pisala neku rečenicu koja uopšte nema ženstvenosti. Naprimjer, za moju generaciju jasno se razlikuje ženski govor i muški govor. E sad, Igor je rekao da je pokušavao ženski govor da skine i tako dalje. Sad, ja sam videla kod te jedne mlade japanske spisateljice toliko grub muški stil je korišćen u jednom dijalogu. Ja sam prvo pomislila da je to neki lik muški. I onda sam posle shvatila da to ova spisateljica koristira taj muški jezik za ženski lik, što je to apsolutno za našu generaciju nemoguće. Međutim, kako sam onda mlade devojke slušala, japanke, onda je baš tako govore. I mislim da jezik se strahovito menja brzinom. Ja drugo, pošto češće slušam pesnike, a ne ono prozno pisa. Čini mi se, za vreme avangarde 1920. recimo, Crnjanski je dobar simbol, mislim, on je približavao poeziju prozi i obrnuto, prozu je približavao poeziju. Međutim, čini mi se, za vreme interneta, opet se nešto jako razdvajaju. Poezija ima neku logiku, hoće da sačuva nešto što je za poeziju vrlo, vrlo iskonski bitno, znači muzikalnost i tako nešto, ili slikovnost, ima neku zakonitost, a pesnici to žele da sačuvaju bez obzira da li imamo internet ili nemamo, i da to verujemo i ne verujemo, i nekako to jedna postoji takva težnja kod pesnika. Možda ja grešim, ali proza više se, čini mi se, udaljava od pesničkog jezika. Odnosno, to su potpuno drugačije neke tendencije. To je interesantno i kod Japanaca. Znači, proznopisci imaju svoju logiku da kako oslikavaju i uključuju taj internet svet, i da to pri tom potpuno ima drugačiji ritam, drugačiju logiku, drugačije motive, teme, ali drugačiju muziku. Razumete? I to mi je bilo jako zanimljivo. I naravno, prilikom izbora pesničke slike, mogu reći pesničke slike, scene, prilikom biranje reči. Recimo, neke reči stvarno ove kolege, pesnike, sigurno ne bi uzeli, bez obzira da li neko piše ovako, onako. Mislim, možda ja grešim, ali mislim da vidim jedna tendencija i globalna, verovatno. Pesnici imaju neku drugačiju logiku stvari, a onda proznopisci imaju drugačiju logiku stvari, nekako se udaljavaju. Recimo, Andrići, on je bio pesnik i proznopisac. I kod njega, kada čitate naglas, recimo, prozu, vidi se da je to nešto kod njega
eterično, zajedničko, ono što je prozno, ono što je pesničko. Isto kod Trnjanskog. Ali mislim, čini mi se sad polako se razdvajaju nekako dva jezika. Možda ja grešim. Ja mislim da je to odavno. Od kada to misliš? Pa ja mislim da to imamo već... Ne. Mislim da je čak i ranije bilo. Mislim, recimo, francuski novi roman je potpuno jedan prozni jezik bez ičega pesničkog, to je bio jedan ćorsok književnosti. Zatim, neki postmodernizmi, pošto kad se kaže postmodernizam, ima stotinu različitih stvari. Ja mislim da je pravi izraz za postmodernizam bi bio postmodernizmi, jer ima potpuno različitih podpoetika. Ali to kad su stvarali Andrić i Crnjanski, Andrić je imao jedan od 20 romana u bivšoj Jugoslaviji, jedne godine. A danas ima 150 romana u Srbiji, samo domaći. I danas se proizvede više informacija, ovo što je pričao Aleksandar, inače sam se ja i ti isto tako bavio time, dosta su takođe digitalizovane moje priče, ali ne u meri u kojoj se Aleksandar time bavio, ali u značajnoj meri. I knjiga je postala ne samo umetničko delo, ako je dobra, i roba kao deo tržišne logike, nego informacije. Proza se, nažalost, ili na sreću, bolje snalazi se u tome nego poezija, jer je narativnija je, ali proza sad postaje, u odnosu na reklamu i na druge kraće narative, konzervativna umetnost, kao što film postaje konzervativna umetnost, koji je bio par excellence progresivan. To je vreme takvo, ja mislim da činjenica da se danas više informacija proizvede nego nekad za godinu dana, da je to neki kvantitet koji prelazi i u kvalitet i da je to suštinska, takođe substancijalna oznaka ovog vremena, sa verovatno mračnim ishodom, pošto trka informacijama je kao trka u naoružanju, niko neće od toga odustati, ali da je čovječanstvo zaslužilo nešto bolje, ona bi to i dobila od čovječanstva, uvek bilo loše i ovo je dosta dobro za ovo čovječanstvo. Kada imaš ti nešto da kažeš? Nego tema za ovo kako seks, droga i tako nešto, to je bilo onako Murakami Ryu je 1970. godine, Ryu Murakami, ne Haruki nego Murakami Ryu, on je dobio vrlo prestižnu nagradu za taj roman u kojem se radikalno opisuje seksualni čin, pa onda je to droga i tako nešto, čak seksualni čin bez ikakvih emocija. E sad, taj roman je bio, i kako bih ja rekla, neki su jako pohvalili, neki su baš osjećali odvratnosti i tako dalje, jako je bila podeljena, ali njegova, namera je dosta bila ozbiljna, nekako uključujući američku bazu i to crnce vojnike koji vode vrlo onako žestoki vode žestoku ljubav sa nekim Japankama i tako dalje. I tako da to nekako njegova namera je bila i čak politička i ideološka. Ali i vidim posle koliko godina, znači pola veka, sad ti elementi su tako ušli i hoću da pitam tebe u stvari, i koji je to motiv, recimo, toliko je to važno, mislim, svaki pisac mora da ima motivaciju da piše i pogotovo tako neke smele stvari i koji to naravno i ne mogu da očekuju pisci samo pozitivne, to pozitivno reagovanje, to znači pisac mora ima neku motivaciju za to i ideju, filozofiju, ja bih želela da to čujem. Jer to sad dosta ima takvih romana i proza, a onda je to na neki način već je to napisano ranije. A sad se u ovom veku, u ovom trenutku u Beogradu da se to pojavi i hoću da pitam koja je to motivacija, koja je to filozofija, koja je potreba duhovna? Pa prvo, ne mislim da postoji tema ili događaj ili šta god, a da je nedostojno prozne obrade. Mislim da ne postoji stvar o kojoj sad nije lepo pisati, da tako kažemo. Ne, on je o tome. Ne, dobro, samo ograda. E sad, a zašto se o tome piše? Pa, filozofija za to. Pa, upravo ovo što hoću da vam kažem, a to je da je to u suštini deo
života svakog od nas. I sad, ako pišete u tom realističkom diskursu, kao što je ovo pisano, ne možemo to da zanemarimo ili da preskočimo ili da ne pišemo o tome. Znači, to se jednostavno mora tako reći. A s druge strane, postoji rekontekstualizacija toga, a to je sama pojava interneta, gde vama internet otvara prostor za, ne znam, različite vrste razmene zadovoljstava. Ne znam, imate nešto što se zove cyber sex, online pornografija i slično. Tako da mislim da je sve su to stvari koje je doneo internet i koje se na ovakav ili onakav način mogu upražnjavati, i zbog toga mislim da o tome treba pisati i zato o tome pišem. Samo da kažem jednu stvar, ja sam zaboravio da kažem jednu stvar, neće biti drugo. Ima pisaca koji, i to sad su među najboljim svjetskim trenutno pisanjima, po mojem vrlo skromnom mišljenju, recimo Viktor Peljevin ili Douglas Copland i neki drugi, mislim, ali dosta ih ima koji su uspjeli da naprave dobar i autentičan prozni model kombinujući sa tim web iskustvom. Znači, ja mislim da zaista nije stvar koja se može ignorisati, i ako je to nešto novo za srpsku književnost, to nije dobro, nije toliko etablirano u svetskoj, ali već je steklo legitimitet. Ne govorim za ovaj deo, to pornografija i to je steklo legitimitet sad de sada, mislim. To je to. Želi još neko da se uključi ovaj razgovor? Dobro, u tom slučaju hvala ovaj našim gostima, hvala Kajoko, hvala Igoru, hvala Sadu, hvala svima vama koji ste bili sa nama. Eto.